Vreme pred nama biće konačni sudija i ko je bio ko zapisaće u svojoj enciklopediji. To piše na korici nove knjige Vuka Draškovića Ožiljci života. Evo je i knjiga. Ko je Vuk Drašković? Kako nam kroz autobiografiju on opisuje ličnu i u stvari jednu nacionalnu dramu koja se odvijela u protekle 3 decenije? Dokle pamti, a odakle se stidi? Moj gost ovoga jutra je upravo čovek sa naslovne korice ove knjige, Vuk Drašković. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Čast mi je da ste ovde i velika zahvalnost i dobrodošli. Hvala. Izvolite. Znate šta, kada se razmišlja o nečijoj autobiografiji, onda se mi pitamo ko je taj čovek koji je napisao autobiografiju i zašto je za tim imao potrebu? Zašto ste vi imali potrebu da napišete autobiografiju? Pa pisao sam i jedno sam se odlučio da je pišem. Zato što sam pišući ponovo preživljavao ubijene u porodici, ubijene u stranci, a ubili su ih eskadroni smrti po naređenju šefa države. Ponovo sam preživljavao stotine još premlaćenih iz Srpskog pokreta obnove, desetine i desetine ubijenih, hiljade i hiljade zlostavljanih zbog toga u Srbiji što su išli sa mnom i preživljavao sam dramu ubistva jedne velike i divne države koja se zvala Jugoslavija i istovremeno osjećao krivicu. Zbog čega? Pa za one godine, krajem 80-ih, kada sam i sam doprinosio pripremanju lomače i za Jugoslaviju, i za Srbiju, i za sve nas. Nesvesni ili svesni toga? Ne opravdava me. Najlakše je reći bio sam nesvestan. Jeste, bio sam nesvestan. Nisam znao kuda to vodi kada sam bio član i to elitni, neka vrsta ikone tog kluba srpske nacionalne inteligencije, gde su bili akademici, vodeći pisci, vladike, žurnalisti, sedlali su konja za novog Karađorđa i cara Dušana koji se zvao Slobodan Milošević. I ja sam bio od njih svih veoma cenjen, hvaljen, neka vrsta nade nacionalne, dok sam timario konja za vožda Velike Srbije i odbačen i prezren istoga trena kada sam ih izdao, kada sam preverio, kada sam shvatio kuda to sve vodi i tada sam zagazio u krvavu političku arenu, osnovao Srpski pokret obnove i tada sam krenuo na zlo i zlo je krenulo na mene. Zato je to bilo teško pisati, bez obzira što u mom životu ima i dosta godina koje bih danas nazvao srećnim. Izdvojio bih recimo godine studija i godine provedene u agenciji Tanjug. I o tome ja pišem i o tome svjedočim, ali sećanje na sreću nikad nije sreća. Zašto? Pa ne može, a samo je sećanje na bol uvek bol. A zašto nije sećanje na sreću? Ne može, gon vide vin, prohujalo sa vihorom. Sreća prolazi, bol ne prolazi. Da. Da, dobro, to je tačno, ali nikad mi neće biti jasno zašto. Zašto je to tako? Kakva je to emocija? I zašto je uvek ta negativna emocija? Nije negativna emocija. Mi možemo sada da žalimo za Jugoslavijom i da se, recimo, i da se sećamo te države i da nam te godine života provedene u njoj deluju zaista kao godine sreće. Jel vama one deluju kao godine sreće? Da, deluju.
I žalite za tom Jugoslaviju? Pa žalim i ja sam u romanu Aleksandar od Jugoslavije citirao Aleksandra kada on u Parizu pred jednu operaciju za koju je verovao da je neće preživjeti 21. godine, još nije bio kralj, bio je regent, kaže knjezu Pavlu, razbijemo li Jugoslaviju? Oči ćemo jedni drugima vaditi i mi živimo to crno proročanstvo. Kada se uzme knjiga u ruke, onda kada počne da se čita, onda se kreće nekako od Kosova. Zašto? Zašto i krećete od te priče o dedi i vašeg pitanja gde je Kosovo? Šta je bio odgovor? Mislim, baš mi interesuje da nam ga prepričate. Gde je Kosovo? Pa šta, Jovana? Šta vam je rekao deda? Šta, Jovana? Znači, napišem knjigu, pa posle moram i da je čitam. I da je prepričavać. Pa ja sam odrastao u jednom selu u Hercegovini, siromašnom, zabitom, među gromovima, gde je tek valjda pre 10 godina stigla struja, a puta nema ni dan danas. I odrastao sam na mitu, na dva mita. Kosovskom mitu, Jepu, i mitu Rusije. Bilo je ljudi u mom selu koji su verovali, zaista su verovali, i to su javno recimo govorili, da se sa onih hercegovačkih brda pri posebnoj mesečini može direktno videti Moskva. A recimo moj ujak nije imao tvrđu zakletvu od zakletve kosovskijeg Mirana. A nikada nije video Kosovo i niko iz moga sela nikada nije video Kosovo i svi su pričali o Kosovu i kad sam ja kao dete zbunjen čestim pominjanjem te reči pitao svog djeda, deda i djed, dva su različita pojma. Dobro. Šta je to Kosovo? On je odgovorio, e, tamo ti je, sine, poginuo jedan car, tri vojvode, osam paša i devet Jugovića. I terao me da to ponovim. I ja sam to ponavljao, ne znajući ni šta je car, ni šta su paše, ni šta su Jugovići. Da bih, kad sam pošao u školu, odjednom razabrao da je on meni, verovatno nesvesno, preneo šifrovanu poruku o godini kosovske bitke. 1, 3, 8, 9. I bio sam mnogo nesrećan zato što nisam mogao da mu se pohvalim, da sam odgonetnuo njegovu šifru, jer je on već bio umro. Da. I šta je danas Kosovo? Za razliku, da li na isti način ta vaša Hercegovina je doživljavala tada Kosovo kao i mi danas? Sve što je kosovski ep, sve što je kosovski mit i sve veliko u duhovnom smislu što nas veže za Kosovo, živo je i sada kao što je živo bilo i u godinama moga detinjstva. Ništa nije ugroženo, ništa od toga nije bombardovano, ništa od toga rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija nije oduzeto Srbiji. Kosovo je krivac za gubitak Kosova, krivac za NATO bombardovanje je režim koji je skrivio i nesreću čitave Jugoslavije. Govorimo o režimu Slobodana Miloševića. Ja svedočim u knjizi, jer sam tada bio u takozvanoj Miloševićevoj vladi, prihvatio sam tu funkciju, da bih sav svoj ugled koji sam imao u zapadnom svetu uložio u odbranu Kosova i sprečavanje bombardovanja. Dakle, bio sam potpredsjednik u Saveznoj vladi,
i svedočim da nam je u Rambujeu obećan, bio garantovan ostanak Kosova u sastavu Jugoslavije, ostanak naših policijskih i vojnih snaga, državnih institucija Srbije, uz obavezu da se prekine teror nad Albancima i uz obavezu da oni dobiju onaj status na kojem ću ja kasnije insistirati, uzaludno, više od autonomije, a nešto malo manje od nezavisnosti. Milošević je to odbio. Između dogovora, između kompromisa... Želeći da dobije šta? Kada odbijate tako nešto, šta vam je cilj? Želeći verovatno i da izgubi Kosovo. Ja sam imao... Stvarno to mislite danas? Ne, on mi je to rekao, ja o tome u knjizi pišem. Imao sam dramatičan razgovor kada sam ga ubeđivao, doleteo iz Pariza, da naredi Milanu Milutinoviću, tadašnjem predsjedniku Srbije, koji je bio šef naše delegacije na pregovorima u Rambujeu, da potpiše tu prvu verziju, rusko-američko-evropsku, koja nam je bila ponuđena na potpis, uz pretnju, ako odbije, da ćemo dobiti goru varijantu. On je odbio i u jednom trenutku je rekao, ja o tome svjedočim, da nam je Kosovo kamen oko vrata i da bi gubitkom Kosova dobili priliku da podstaknemo antizapadna raspoloženja u zemlji, da podstaknemo okretanje ka Rusiji i Bjelorusiji i da za gubitak Kosova okrivimo Zapad i okrivimo Ameriku. Dobro je prognozirao, to se desilo i danas je to stvarnost. Danas 90% Srba veruje da nam je Amerika otela Kosovo. Danas je Amerika bombardovala, jeste bombe i rakete, bile su bombe i rakete NATO pakta, ali punjenje svake od tih bombi i projektila bilo je Miloševićevo punjenje. Nažalost, kod nas se od Miloševićevog pada i gubitka Kosova nad narodom sprovodi užasna lobotomija. Kako je moguće da nam to, da to, kako da vam kažem, to niko ne može da vam objasni danas. Mislim, to i kad kažete, ljudi na vas će da se obruši. Hoće. Znate i sami koliko ljudi će vam reći, političkih figura danas, da to nije tačno i da je to nemoguće. Hoće, ja znam da rizikujem i ovim što govorim sada, da rizikujem i tom knjigom i već UDBA. Koja je sad UDBA? Je li to postoji? Pa to je KGB srpsko-ruski, nepromenjeno 45. godine, epicentar zla. Epicentar zla u ovoj zemlji. Ja znam da rizikujem mnogo i uvek sam rizikovao govoreći istinu. A što to radite danas? Jasno mi je što ste radili to svih prethodnih onih godina. A što danas to radite? Jedne zime 90-ih došla su po Vejavici. Trojica seljaka iz Valjeva kod mene kući. Samo da me jedno zamole. Kazali su, Vuče, preklinjemo te laži. Laži, propado smo. Nećeš pobediti govoreći istinu, jer napravo istina je kao kad bolesnom čoveku kažete da je bolestan. Lažite, laži, laži, laži da je sve u redu, obećavaj i narod će ti poverovati. Zato što želi da bude ono lepo što ćeš mu govoriti, iako to nije. A podsjećati ga na surovu stvarnost i na istinu, to je kao bolesnika podsjećati na bolest. A zar nam ne bi, Vuče, bilo lakše da smo kroz sve ovo vreme, ako govorite istinu, da uzmemo to kao činjenično stanje stvari, zar nam ne bi bilo lakše da smo se pre 20 i nešto godina pomirili sa tim da je Milošević izgubio Kosovo,
da smo znali istinu, da nismo krivili najmoćniju silu na svetu, da se nismo protivili, da nismo bili neprijatelji, nego da smo bili miljenici iste te sile. Zar nam ne bi bio život danas mnogo lakši? Bio bi mnogo lakši i bio bi mnogo lakši da je prihvaćen dokument iz Rambuja. Bio bi nam život mnogo lakši i danas, posle svega. Kada bismo prihvatili, kada bismo znali neke činjenice. Mene je pre godinu dana u jednoj redakciji novinar sudario sa pitanjem šta danas uraditi na Kosovu. Ja sam rekao, pa šta mislite o, recimo, o jednom predlogu? Da srpski jezik bude zvaničan na celoj teritoriji sadašnje Kosova i Metohije, ravnopravan sa albanskim. Da ćirilica bude ravnopravna sa albanskim latiničnim pismom. Da svi natpisi, imena, sela, toponima, institucija, budu i na srpskom i na albanskom. Da se zagarantuje Srbima da uvek, ma koliko ih bilo na Kosovu, moraju imati ministre u vladi Kosova, poslanike u većem procentu nego što je procenat Srba na Kosovu, da oko 40 crkava i manastira na Kosovu moraju da se formiraju zaštićene zone u koje Albanci ne da se ne smeju naseljavati, nego ne smeju ni zalaziti. Da se formira specijalna jedinica policijska za zaštitu crkava i manastira naših. A ko to da nam omogući? Čekajte. Naših na Kosovu i da uvek komandant te jedinice bude Srbin, obavezno. Da se formira zajednica srpskih opština, da se poveća broj od 4 na 10 i da se formira zajednica srpskih opština koja bi bila ekonomski, kulturno, duhovno povezana direktno sa Srbijom. Da se zagarantuje duplo državljanstvo Srbima na Kosovu, da imaju i državljanstvo Srbije i tako dalje i tako dalje. Novinar je odgovorio to što me vi pitate. Pa ko to da nam omogući? A ja sam rekao, sve je to predviđeno, zagarantovano Ahtisarijevim planom. Kad su vođeni 2006. i 2007. Razgovori, pregovori u Beču o konačnom statusu Kosova. Nezavisnosti Kosova. Na osnovu rezolucije 1244 Saveta bezbednosti. Mi smo do dogovora nije moglo da se dođe sporazuma direktnog pred Tadića i Koštunice i albanskog predsjednika vlade i predsjednika države. I onda je u skladu sa rezolucijom 1244, da skratim, jer je to predviđeno rezolucijom, stupilo na snagu nametnuto rešenje. To nametnuto rešenje je rešenje Martija Ahtisarija. I to je ovaj plan o kojemu vam govorim. Po tome planu Kosovu je zabranjeno također ujedinjenje sa Albanijom. Po tome planu Kosovu je zabranjeno da kao svoju zastavu i grb ističe zastavu i grb Albanije. I... A šta hoćete da mi kažete sad? Pa hoću da kažem, evo narod ovo me ne zna ništa. Da. Sutra je valjda sednica Skupštine. Hoće neko na sednici Skupštine Srbije, eto, posle koliko godina, upoznati poslanike, a na taj način jer će biti direktan televizijski prenos, i to o tome šta sadrži Ahtisarijev plan. Koga se ko drži? Albanci su bili izloženi užasno pritisku, naročito američkom, da ovo prihvate. Oni su ovo sve prihvatili.
oni su sve ovo morali da ugrade i u svoje zakone i ugradili su. A dobro, u čemu je problem? I u Ustav. Problem je u tome što je Srbija odbila ovaj plan i što je Rusija u završnici Bečkih pregovora odbila Ksarijev plan, iako mu je dala maksimalnu podršku u kontakt grupi Savetu bezbednosti, dok je plan pisan. I pred samo izjašnjavanje iz Moskve, ja sam bio prisutan u Beču tada, stigla je poruka. Glasajte za Ahtisarijev plan da bude usvojen u Savetu bezbednosti Sjedinjenih nacija pod uslovom da sve to što dobijaju Srbi na Kosovu bude zagarantovano i Rusima u Abhaziji, Osetiji, Pridnjestrovlju. Tada nije bio Donbas aktuelan. Rusi su pokušali da trguju. Zapad je odbio trgovinu i tako Ahtisarijev plan nije. Znači, tad nismo sami mi sebi napravili problem, nego Rusi. Pa ne, pa Rusi su dobili idealnu priliku da nas ucenjuju Kosovom i da tvrde da nam oni štite teritorijalni integritet i suverenitet, a niti ima integriteta ni suvereniteta. Da duše, to je lako. Lako je štititi nešto što nemaš. Ne možeš izgubiti ono što si već izgubio. Međutim, ono što se je dobijalo, a valjda nas interesuje narod, njegova prava, crkve, manastiri, veze sa Srbijom, ništa od toga nije izgubljeno. Pa dobro, ali opet se onda vraćamo na očigledno ovu priču ko za vreme Miloševića, jel? Opet smo sami izgubili ono što nam je dato. Ili nam u nekom momentu to što nam se nudi izgleda malo, a kad prođu godine i okrenemo se i pogledamo šta nam je nuđeno, kažemo, e, da smo prihvatili ovo tada, ispali bismo pametni. Autor sam jednog, moglo bi se reći, aforizma političkog i o tome također govorim u knjizi, da smo mnogo talentovani, jer mi za posljednjih 30 godina nikada nismo propustili priliku da propustimo priliku. Mi smo odbili, u Beogradu su kazali ne, ponudi koja je stigla krajem 80-ih iz Zagreba i Ljubljane o asimetričnoj federaciji. Šta je to značilo? To je značilo da jedna čvrsta federacija Srbije, Bosne, Crne Gore i Makedonije bude u labavijoj vezi sa Hrvatskom i sa Slovenijom, ali u okviru iste države. Kazali smo ne predlogu tadašnje evropske zajednice da prečicom uz demokratske reforme u Srbiji uđemo u evropsku zajednicu. Prečicom. Kazali smo ne. I ponudi iz Vašingtona da prečicom uđemo u NATO alijansu i da se sačuva Jugoslavija, jer se države koje uđu u NATO ne razbijaju. Kazali smo ne. Kazali smo ne posle toga konfederaciji, kazali smo ne Ahtisarijevom dokumentu o Savezu nezavisnih država, monetarnoj, carinskoj uniji i tako dalje. Čemu danas kažemo ne, Vuče? Pa čekajte, čemu kažemo ne? Čemu kažemo? Kazali smo ne planu Z4 za Srpsku Krajinu. Gdje su Srbi dobijali jednu trećinu, na jednoj trećini teritorije Hrvatske, praktično državu u državi. Najveći stepen prava. Kazali smo ne. Kazali smo ne dokumentu iz Rambujea. Danas kažemo ne. Čemu? Evo, realnosti u kojoj živimo. A šta nam se nudi danas? Realnosti na ko... Šta nam se danas nudi, a mi mislimo da je malo? Pa kažemo ne. Je li ima nešto... Predsjednik Srbije je neki dan rekao da je Putin digao zavesu. Ne, spustio je zavesu Putin. Mada to isto znači.
I sada mi moramo da biramo. Sa koje strane će me zavese biti? Civilizovanog sveta, u kojemu također nije sve savršeno, ili diktatorskog sveta, sveta u kojemu se vrši teror, vrše zločini nad sobstvenim stanovništvom. A zašto mislite da razmišljamo? Ja, ako pažljivo pratim medije, je li tako, i izjave zvaničnike, ja mislim da mi dilemu nemamo. Nemamo. Mi smo... Je li imamo dilemu? Ma ne. Mi smo se opredijelili za civilizaciju. Ironičan sam. Otpor. Ovoj suludoj, po mnogo čemu nacističkoj agresiji Rusije, nije Rusija, nego tih trupa KGB-ovih, putinovskih, na Ukrajinu, mnogo je veći u Rusiji ili Belorusiji nego što je u Srbiji. U Srbiji 80% stanovništva, ankete govore, toliko fanatično podržavaju tu agresiju da bi verovatno fanatično podržali i ubistvo, nestanak Ukrajine, verovatno i Evrope. U ovoj zemlji se već 20 godina sprovodi sistematično ispiranje mozgova putinofilija. Putin se usisao u mozgove ogromne većine ljudi kao nadčovek, kao mesija, kao nada. Od naroda u Srbiji sakrivena je istina o onome šta se događalo negde posle 2008. 2009. godine u toj Putinovoj Rusiji. Ja sam također bio šokiran. Ja sam i kao ministar spoljnih poslova odlazio nekoliko puta u Moskvu. Bio sam ushićen jer ja volim Rusiju. U onim prvim godinama Putinovog mandata video sam bukvalno Rusiju koju sam sanjao. Putina je britanska kraljica Elizabeta primila kao ruskog cara. Francuski predsjednik Chirac došao je u Sankt Peterburg, ushićeno uzviknuo ujedinjena Evropa od Atlantika do Vladivostoka. Berlusconi je rekao da je Putin njegov brat. Američki predsjednik ga je primio ne samo u Beloj kući, nego i na svom ranču u Teksasu. I izjavio da je u očima Vladimira Putina prepoznao lepotu i toplinu ruske duše. Tada je nekoliko hiljada, mislim oko 20.000, zapadnih kompanija ušlo u Rusiju. Sibir je bio postao velike gradilište. Pust Sibir, nenaseljen, na koji prežaju Englezi, ovi Kinezi, jer to je njihov san, a nije san ni Amerike, ni Evrope, da Rusiji otmu, njeno srce, energetsko srce, a to je Sibir. I mislio sam da... A šta se desilo? Pa desio se KGB. Desili su se silovici iz KGB-a, njih je uhvatila panika. Pomislili su, sa nama je gotovo. Sa našim zločinima, našom svemoći, našom diktaturom je gotovo, Rusija postaje demokratska zemlja. I u toj demokratskoj zemlji neće biti nas, u toj demokratskoj zemlji bit će nas u zatvorima, otvorit će se knjiga smrti o našim zločinima nad Rusima, nad ruskim narodom, i izvršili su strahoviti pritisak na Putina, a i Putin je sam ponikao u KGB-u, pa nekako i nije teško ga bilo vratiti u maticu. Jednostavno se sudario sa tezom da bi demokratija razbila Rusiju, bi se Ruska federacija rasturila po nacionalnim, ne znam kakvim sve šavovima, da samo jedna čvrsta, centralizovana ruka, diktatura jednog čoveka i ljudi oko njega može da sačuva državu, i Putin se okrenuo na tu stranu.
Onda su ga fanatici, neke od njih sam upoznao u Moskvi, i ja kad sam pričao s njima, ja sam mislio da su drogirani. Zašto? Šta su? Pa zato što su govorili da su Rusi od Boga određeni da budu izuzetna nacija. Ja nisam mogao da verujem da to pričaju. Pa to je pričao Goebbels. To je Hitler pričao da su Germani Arijevci, također od Boga odabrana nacija. Pa su onda pričali da je raspad Sovjetskog saveza jedna katastrofa, greška, da to sve mora biti obnovljeno, da mora biti obnovljena... A je se u to krenulo, jel? U to se krenulo. Čak su pričali da i Aljaska mora biti vraćena. Aljaska koju je ruski car prodao Americi krajem. Bud zašto. Nije, Bog mi, bud zašto. To su tada bile ogromne pare. I američki predsjednik tada umalo nije doživeo impeachment, jer se smatralo da ga je ruski car prevario i uzeo od njega ogromne pare za led. Tamo ničeg nije bilo, sem nešto malo onih eskima, pravoslavaca, jer je ruska crkva uspjela da je nametne pravoslavlje. Eto, na tu stranu se krenulo i evo dokle se došlo. Ajde da se vratimo na Srbiju. Dakle, u čemu danas? I uopšte da li, ali ajde, vi ćete mi reći, jel podržavate danas vlast u Srbiji u ovome što radi? Konkretno Vučića. Formalno opredeljenje za koje se tvrdi da je tvrdo i strateško je članstvo Srbije u Evropskoj uniji. E pa, za Srbiju u Evropskoj uniji, za Evropsku uniju u Srbiji, za Srbiju na zapadu, za zapad u Srbiji, stranka koju vodim, Srpski pokret obnove, još na prvom saboru 1990. godine proglasila je to za svoj vrhovni cilj. I od tada do danas taj cilj se nije menjao. Da li sada radi imidža opozicije treba da se odreknem temelja stranke i temelja zapravo mog političkog života, da se odreknem snova onih ljudi koji su ubijeni zbog sna o Srbiji u Evropi i o Evropi u Srbiji? Ne. Dakle, to opredeljenje podržavam i upozoravam, kritikujem javno, da taj voz koji formalno ide prema Briselu ne sme da ide prema Moskvi. I da se preko Moskve ne može nikako u Brisel. Ali skreće taj voz? I tekako sve do ovih dana, do agresije na Ukrajinu, verovalo se da se preko Moskve može stići u neku budućnost. Ja govorim i govorio sam. Najkraći put do Brisela je preko Vašingtona. Zašto? Zato što nema ni jedne države bivše komunističke koja je ušla u Evropsku uniju, a nije prethodno ušla u NATO alijansu, a na ta vrata se ne ulazi bez Amerike. Ključ je u rukama Amerikanaca. Istovremeno podržavajući, dakle, ovo strateško opredeljenje ka Evropi, uz sva upozorenja da je ono često samo formalno, bio sam i jesam najtvrđa opozicija svemu onome što ova današnja takozvana proevropska demokratska opozicija nije i neće da bude. Bio sam opozicija putinizaciji Srbije. Veliki protivnik najezde ratnih zločinaca, optuženih ili neoptuženih, onih koji su skrivili smrt Jugoslavije i ove sve nesreće, za predavače i vaspitače nacije.
za lobotomiju nad milionima ljudi koja počiva na principima Putinovog ideologa Aleksandra Dugina, laž, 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 lepša je od Duginih boja. Jednostavno treba ubiti sećanje na 90. šta je bilo i sve u ime takozvane post-istine prevrnuti naopako, tako da najveći zločinci ispadaju najveći heroji. Bio sam i jesam najveća opozicija KGB-ovsko-popovskoj agresiji na Crnu Goru. Obmani da nam Rusija čuva suverenitet na Kosovo. Svemu tome sam bio opozicija, svemu tome sam opozicija, pa vi sad procenjujte kome ste vi opozicija, a koga podržavate. Dobro, ajde da se vratimo malo u neku istoriju. Sad kad ste pomenuli i neke ratne zločince, ajde da se dotaknemo vašeg kuma. Dakle, to kumstvo ne može da se kaže bivši kum, jel tako? To ne postoji. Kum je kum za ceo život Šešelja. I to uvek javnost... Posredno. Jer ja nisam krstio njega, ja ne znam ni da nikoga je krstio. Ja sam krstio njegovog sina. Dobro, pa to je to. Pa, nije baš direktno, ali to je to. To je to, da. Šta dovodi do problema kumstava u Srbiji? U knjizi ćete naći jednu rečenicu. Koju? I ne bih dalje. Ajde. Vratio sam se iz šetnje u Košutnjaku jedne godine sa Ivanom Stambolićem. Svratio kod njega kući, Kaća skuvala kafu. Godina je bila 93. sredina rata i ja kažem u jednom trenutku, Ivane, nas dvojica zaslužujemo neko prokletstvo. On se trže i reče, šta to pričaš, Vuče, zašto? Zato, Ivane, što si ti lansirao Miloševića, a ja Šešelja. Dobro. Nećemo dalje o tome. Pa nema dalje. Da. A kako... Znam, ali kao što imate objašnjenje za državu, tako verovatno imate objašnjenje i za neke lične odnose. Gde su to ideologije i prijateljstva na istom putu i kada se ti putevi potpuno mimoilaze? Jel moguće da mislite jedno isto u momentu kada mislite da je to dobro za buduću politiku, a onda shvatate vremenom da ste potpuno dva različita ideološki, dve različite političke figure. Dakle, formirate zajedno SPO. Kako se politički razilazite? Pa do razlaza je došlo oko jednog strateškog pitanja. A ne ideološko? Pa jeste i ideološko. Svako ideološko pitanje je strateško. I svako strateško je ideološko. To su sinonimi. Dobro. Na neki način. Dakle, počinje ta pobuna Srba u Hrvatskoj. Balvani, država se trese u 90. godina u temelju i Šešelj, koji je bio potpredsjednik SPO-a, kaže... moramo i sve snage, mi kao najjača stranka opozicije, podržati Slobodana Miloševića, jer Srbija se brani u Kninu. Ja sam rekao, pogrešno, pogrešno. Moramo svom snagom rušiti Slobodana Miloševića, jer Knin se brani u Srbiji. Kad oborimo to zlo KGB-a, komunističkih generala, branilaca ideologije, a ne države, onda ćemo za sebe vezati ona tradicionalna naša savezništva, nacionalna, pa i jugoslovenska, iz oba velika rata, prvog i drugoga,
I to je jedini način da odbranimo zapravo Srbe svuda, gde god da su, na prostorima tadašnje Jugoslavije. Tu smo se zapravo strateški razišli, a formalni i konačni razlaz je bila ona predstava o Jugoslovenskom dramskom pozorištu, o Svetom Savi, gde je on nahuškao neke budaletine da upadnu unutra, da prekinu predstavu, da ja se tome suprotstavio. I svi dalje znamo da smo i zaboravili Šešelja da je ikada bio u SPO. Da. Da. Ali kada se nekako, mislim, mnogo, kako da vam kažem, vaša biografija je impresivna i sad mnogo toga ćemo i preskočiti. Što biste vi rekli na početku, nisam pisao knjigu da vam je prepričam ovde u programu. Dodaj mi je pa da čitam. Ali me interesuje nekoliko samo stvari još da nekako ne bih voljela da preskočim taj 9. mart 1991. Kako se uopšte taj datum i taj dan o kojem svi pričamo, ne preskačemo ga nikada? Ko kaže? Kako? Pa evo, mislim, ja ne znam sad, kako da vam kažem, drugi, ali svi mi koji se bavimo ovim poslom... 2003. godine. Nema Miloševića. Vlada DOS. Jeste. Đinđić je predsednik vlade Srbije. Dobro. 9. marta na televiziji Srbije. Emisija o 9. martu. Nigde se ne pominje. Ni SPO, ni ja. U filmu koji će biti prodat i BBC-u, kao glavni govornik i organizator 9. marta predstavljen je Žarko Jokanović. Eto, to je bilo 2003. godine. Evo, pre nekoliko dana, dakle, proevropski list koji ja volim, koji čitam i za koji redovno pišem, danas na naslovnoj strani objavi fotografiju sa tromesečnih onih protesta koji su proslavili Beograd i Srbiju, koalicije zajedno. Dobro. Na čelu kolone su Vesna Pešić i Zoran Đinđić, ja sam isečen, mene nema. Ja ne postoji. A to su incidenti, Vuče. Mislim... Nimalo slučajni, strateški incidenti. Pa dobro, ali su incidenti. I sigurno da će toga uvek biti, ali... Pa ne, ja samo kažem, ima prekrajanja. Ima prekrajanja. Pa dobro, uvek ga je bilo. Ali danas iz ovog ugla, zašto je 9. mart bila šansa? Šta kažete u knjizi? Čitajte. Zašto je bila šansa? Pa 9. marta, 9. marta postignuto je više nego što je zatraženo u trenutku kada sam pozvao na protestni skup na demonstracije 9. marta. E smo propustili nešto i tog 9. marta? Tražili smo ostavku petorice urednika, TV Bastilje i direktora. Posle svega, svi su podneli ostavke i pala je vlada. Kad kažem pala je vlada, mislim na to da je pao ministar policije. A to je bila vlada. Ministar policije je bio vlada u režimu Slobodana Miloševića. 9. mart je nezaboravan događaj koji će potrajati 10 godina. Jer je pobudio jednu energiju otpora, tako da 10 godina svakoga gotovo dana, desetine hiljada, nekada i stotine hiljada ljudi širom Srbije demonstrira, protestuje protiv toga režima, protiv rata, protiv zločina, protiv državnog terorizma u Srbiji. I 5. oktobar je završnica 9. marta. Gde vas nema? U završnici vas nema? U završnici me nema. Zašto vas nije bilo? Pa ja sam osnovao DOS 10. januara
te 2000. godine u prostorijama SPO-a i nekoliko, koliko, posle Ibarske magistrale, posle zločina na Ibarskoj magistrali i nekoliko meseci posle osnivanja DOS-a upućen sam od DOS-a da napišem programski tekst o tome šta i kako do kraja. I otišao sam u Budvu, u taj svoj stan i tamo je pucano na mene. Milošević je poslao eskadron smrti, pucali su 8 puta, 2 puta me pogodili u glavu, ali sam opet preživeo. Čudom, i ta činjenica da sam 2 put pogođen u glavu i da sam preživeo, poslužila je UDBA kao idealan povod da lansiraju da je to laž. Da je to nemoguće i da se to ja sam sebi napravio. DOS se naslonio na tu propagandu i preuzeo palicu te propagande. Ogromna većina članova SPO-a poverovala je u to i 100.000 ljudi napuštalo je SPO i pristupalo strankama DOS-a, a ja sam bio u kućnom pritvoru. U Budvi 20 policajaca dan i noć crnogorskih je bilo oko stana, pošto se čulo da Milošević razmišlja i o padobranskom desantu 63. iz Niša, da me kidnapuju i da me ubiju. Dakle... Jeste se čuli sa Zoranom Đinđićem u tom periodu? Niko od lidera DOS-a, osim Žarka Koraća, nije mi se ni javio telefonom. Zašto? Ste kasnije to shvatili? Pa trebalo je njih pitati zašto. A dobro, znam, ali jeste... Naprotiv. Jeste vi saznali zašto? Javili su se medijima. Vojislav Koštunica je, recimo, rekao, i ja o tome pišem u knjizi, da atentata nije ni bilo, da sam ja tamo doživeo privatnu nesreću, privatnu, i da ne smijem da je politički zloupotrebljavam i kapitalizujem. Đinđić je izjavio da sve te misterije oko toga šta je zaista bilo, treba proveriti. Po jednoj verziji pucao sam, govoreno je sam na sebe, po drugoj bio sam sa jednom lepom novinarkom u stanu, pa je atentatore poslala moja supruga i tako dalje, i tako dalje. Znači, nikakve osude atentata nije bilo. Kad je američki ambasador, tada u Zagrebu, William Montgomery, došao u Budvu, da me povređenog, jer niko mi se nije javio. Iz Srbije mi je govoreno da se vodi kampanja protiv mene kao ludaka koji je pucao sam na sebe. Kad me je ipak ubeđivao da prihvatim Koštunicu kao zajedničkog predsjedničkog kandidata, ja sam pristao. U njegovoj knjizi, koju će kasnije objaviti kad utiknu aplauzi, priznaće da uopšte nije verovao onome što mu ja govorim. Da smo sedeli u mom stanu i ja sam, kaže, gledao tragove od kuršuma po zidovima i verovao da je to Vuk sam na sebe pucao. A kada je prihvatio Koštunicu, otišao sam do hotela Avala, znači Đinđić je bio u Budvi i nije hteo da dođe par stotina metara da me poseti i rekao mu, Vuk je pristao, on je rekao, ali mi nećemo. Mi nećemo Vuka, mi nećemo SPO. A zašto? Pa zato što je to bila prilika da u pobedu uđu na čelu kolone. Čitajte Stevana Jakovljevića, sigurno ste ga čitali. To je izgleda tako nekako sudbinski moralo da bude. Kad god je borba, kad se juriša na neprijatelja, kad se ide na rove, kad se bacaju bombe, kad se ide bajonet na bajonet, na čelu su najbolji. A kad se rat okonča i truba objavi mir i pobedu, pa da komanda na levo krug, pa ovi iz prvih redova nađu se na repu kolone,
a na čelu kolone nađu se liferanti, zabušanti, prevaranti. Za kraj, Vuče, imate li vi greške u vašem ponašanju, političkom životu? Danas, kada bi vam došla zlatna ribica, jedna želja, šta biste promenili? Pa, šta bih promenio? Ja, ako sam prema kome surov u ožiljcima života, surov sam prema sebi. A ako naročito nekome po imenu i prezimenu žigoše mane i grehe, onda su to moje mane i moje pogrešne odluke. Nijednu od njih ne krijem. Nijednu od njih ne krijem. Rekao sam, jeste, nikad nisam želeo smrt Jugoslavije, ali nisam nevin. Razumem, ali šta biste promenili? Jednu stvar. Jel postoji ta jedna stvar koja da je drugačije urađena, izvedena? Pa teško je to pitanje. Na to pitanje je nemoguće odgovoriti, jer je jako, jako kompleksno. Sa jedne strane, kada pogledam, kad sada vidim šta je sve niklo iz onoga što sam ja posejao 90. godine, ne bih ni zrna posejao. A opet, bez obzira na žrtve i u porodici i u stranci, na sve, nekako mi se čini da bi desetine, desetine hiljada mrtvih bilo više. Da nije bilo mene, da nije bilo Srpskog pokreta obnove, da nije bilo onih antiratnih protesta, da nije bilo poziva da se cepaju ovi pozivi za mobilizaciju, da se ne ide u rat protiv sopstvene kuće i najbližih u toj kući. Mislim da sam zaslužan za mnoge, mnoge živote. Da sam spasao mnoge, mnoge živote. Pa evo sada vidimo da se nešto slično događa u Rusiji. Ja odavno govorim i gledali su, mislim od početka agresije na Ukrajinu, neće nikakav NATO, neće nikakva Evropa, niko smaknuti taj režim u Kremlju, to će učiniti Rusi. I počelo je. Počela je pobuna u Rusiji. Veliki je to narod. Imaju oni talenta istorijskog da sklanjaju one za koje narod oseti da moraju biti sklonjeni. Eno, odbornici moskovski traže ostavku Putinovu. U njegovom rodnom Sankt Peterburgu traže da se proglasi, da mu se sudi za veleizdaju. Zbog ničim izazvane agresije na najbliže, na rod rođeni, na Ukrajince. Pazite, izjaviti da Ukrajinci ne postoje, da su to Rusi. A onda, evo sve i da su Rusi, krenuti u njihovo istrebljenje i pretvaranje njihove zemlje u Hirošimu, pa to ruski narod ipak, uprkos teroru, uprkos zakonim, da ideš u zatvor od 15 godina, ako ne aplaudiraš tom zločinu, neće da trpi. I ja mislim da se okončanje drame približava. Ajde, pratit ćemo i vidjet ćemo. Mnogo vam hvala na gostovanju, hvala što ste došli i vidimo se kad bude bilo vremena i prilike ponovno.